Pa recimo je neko pitanje bilo da li je tačno stvarno, jer da li su statistike zaista pokazale da neobrazovani ljudi mogu duže da vode ljubav, da duže imaju seks ili recimo da su seksualno aktivniji. Pa sam ja onda kopala i pronašla informaciju, koliko se sjećam, to je neka velika jugoslovenska studija bila koja je pokazala da ljudi ispitanici koji su obrazovaniji su kasnije stupili u seksualne odnose, ali je njihov taj period seksualne aktivnosti mnogo duži nego kod onih neobrazovanih. Da oni koji su obrazovani mnogo češće vode ljubav na nedeljnom nivou od onih neobrazovanih i da mnogo više uživaju u tome nego oni neobrazovani opet. Tako da taj vic o kamiondžijama, ne znam, i kako god mi intelektualcima, ova studija je pokazala da pada u vodu. Isto tako je studija pokazala da zaljubljeni parovi duže vode ljubav nego oni kojima je susret samo seksualni čin i pražnjenje energije. A ovo što sam malo prepomenula, zašto intelektualci više uživaju u ljubavi, u vođenju ljubavi, opet je tu neki odgovor. Više eksperimentišu, s druge strane su kreativniji, opušteniji su, pa je i to jedan od razloga zbog čega intelektualci više uživaju u ovoj vrsti aktivnosti.